Nova zgrada, jeftin kvadrat i ispoštovani rokovi gradnje. Po takvim su uslovima Anđelići kupili stan pre godinu dana. Pokazuju nam da sada izgleda kao nov, ali se dobro sećaju kakve su probleme napravile prolećne padavine. Voda koja se zadržavala na terasi počela je da vlaži zid, a izvođač radova nije imao ni sredstava ni radnika za popravku. Kada su krenule prve kiše, imali smo nezgodu na spratu. Nam se izlilo kroz električnu instalaciju, odnosno bila je ta neka pukotina. Kroz električnu instalaciju izašlo negde oko 10 litara vode sigurno. Srećno da niko nije uključio u tom trenutku svetlo, to znači i da je bio vikend. Kada su u neprofitnim stanovima u naselju doktora Ivana Ribara otkriveni tehnički nedostaci, firma koja je trebalo da ih reši zbog finansijskih problema nije mogla u garantnom roku da odgovori zahtevima iz ugovora koji je sklopila s Gradskom agencijom za investicije. Ugovor je raskinut čim su se pojavili prvi problemi, ali je zakonska procedura predviđala dug rok za izbor novog izvođača koji bi otklonio kvarove. Intervencijom grada hitno je pokrenut postupak javne nabavke i rešenje je brzo pronađeno. U međuvremenu agencija je izabrala izvođača i svi ti problemi su otklonjeni. Danas ovo naselje u potpunosti je usaglašeno sa tehničkom dokumentacijom, svi objekti imaju upotrebnu dozvolu i sasvim su primereni za stanovanje. Tako da u daljem ovde ne očekujemo nikakve probleme. Samo kod Anđelića je zamenjena hidroizolacija i sve pločice na terasi. Prolaz ispred zgrade se betonira kako se voda i tu ne bi zadržavala, a kod komšije je zamenjen parket. U manje popravke ušlo je i zatezanje slavina, ali je najvažnije bilo da se reši gorući problem s dimnjakom gde je prolazila voda. Sanirano je i na krovu ta pukotina, međutim još je ostalo da se zameni ta gipsana ploča našem na plafonu, zato što je ona prosto te sve silne kiše nabubrila. U zgradama u naselju doktora Ivana Ribara ostalo je još da se sanira deo krova. S obzirom na to da ima veliku kosinu i da se zbog toga tokom zime tu sakuplja voda i led, u Agenciji za investicije kažu da će najverovatnije biti ugrađeni grejači. Zbog primedbi stanara, grad Beograd odobrio je 63 miliona dinara za popravke u sve četiri zgrade za koje je bio zadužen sporni izvođač, a stanari se nadaju da im predstojeća zima neće doneti ovakve probleme.